današnja tema unutrašnji psihički svet, ja, spoljašnji psihički svet. Po majici verovatno možda prepoznate kako videoklipove snimam u cugu, znači snimim 5-6 klipa za jedan dan i onda se to objavljuje sporadično, trudim se jednom nedeljno, ali sigurno da ne uspevam zbog obaveza vezano za moj posao, ali prepoznaćete da u istoj majici ili istoj odeći su snimljeni serija klipova i sad snimam klipove i napokon dolazim na temu koja mene interesuje, jer biherno-kognitivni sistemi i te tehnike nisu nešto što me previše ispunjuju u profesionalnom smislu. Pa zato vam sada dolazimo na temu ja, to je centar svesti, unutrašnji psihički svet reprezentovan nesvesnim, gde idu kolektivno nesvesno, individualno nesvesno, hvata senku, čak su možda i neki elementi svesti ovako bliži toj senci, pa kako u zapeć čak dođu. I ovamo spoljašnji psihički svet koji je ispunjen spoljašnjim sadržajima, naravno da je ono unutrašnji psihički svet. Sad bi se Hegel smejao i bio bi srećan. Znači, kako nešto spolja može bude unutra, istovremeno da je spoljašnje, a opet je unutrašnje, može, tako što mi zapravo percipiramo našim čulima, koja su unutar psihičkog našeg sveta svesti, sve od spolja mi ne vidimo autentično, nego izmenjeno kroz naša čula, koja dolaze do našeg mozga i sam mozak kao sistem koji obrađuje deformiše sve te informacije koje su pitke za njega i može da ih razume. Zato stvarno spolja ne postoji, ne postoji za nas, nije dostupno, ali je zato to spolja stvarno postoji, zove se po Kantu noumen, odnosno stvari po sebi. Znači, sada ne pričamo o stvarima po sebi, nego pričamo kako stvari po sebi čovek doživljava, znači ne autonomno neko biće, nego biće za drugog kako izgleda. U ovoj dinamici, zato mi je zabavno, zato što je komplikovano, ali kroz ovo pitanje spoljašnji svet, moje ja kao centar svesti i unutrašnji svet se nekako odnose. I nažalost, to jest na sreću, da kažem, aj prvo pozitivno, znači na sreću, ovaj kulturološki okvir u kome mi živimo, ja ga nazivam prozapadnjački, znači mi pripadamo savremenom svetu, savremenoj kulturi, ima ogromne benefite u svakom smislu, ratovi su ređi, nije naš slučaj, nažalost, ali generalno postoje ljudi koji ceo život žive i nikad nisu učestvovali u ratu. Zadnji put je to bila privilegija neolita i vinčanaca iz starčevačke kulture, da možda živiš ceo život i da ne ratuješ. Od 2.500-3.000 godina pre nove ere, pa sve do skoro 100-200 godina, male su šanse bile da možda budeš za života da ne učestvuješ ni u jednom ratu. Tako da je to tekovina, kulturološka tekovina koja je super, zdravstveni sistem, ekonomski sistem, sve je to super i to strava, treba se prigrli. I onda dolazi onaj deo negativni, a to je da taj spoljašnji svet počinje da se vrednuje više nego onaj unutrašnji svet, do te mere da je savremeni čovek potpuno zaboravio i potpuno izgubio odnos sa svojim unutrašnjim psihičkim svetom. I sad ovde ne pričamo o romantičnoj verziji nesvesnog, neke pesme, nema veze s tim. Stvarno, odnos sa nesvesnim je potpuno pogubljen. Mi ne verujemo ni u šta, valjda je Sokrat rekao da je Bog mrtav, u smislu nekom drugom je on koristio to da je Bog mrtav, odnosno bogovi, oni su mnogobošci bili, bogovi su mrtvi, ali su sahranjeni. Znači, odnos sa našim nesvesnim je potpuno prekinut i posledicu imamo da je 30-40% savremenog sveta može da očekuje neurozu tokom života. S druge strane,
primitivne kulture mogu da očekuju mnogo drugačije procente, nešto od prilike 3 do 7% neuroza se javlja u društvima koje imaju te odlike primitivnih struktura. Primitivno znači jednostavno, ne vulgarno primitivno, nego ono bazično, osnovno. Sad, odakle to? Pretpostavka moja jeste da se mnogo otuđilo i da se mnogo udružilo sa ovim spoljašnjim svetom svesti i da zapravo samo tu i učestvuje, želi da učestvuje i samo tu želi da bude. I zato se raskinuo odnos sa svojim korenima i izgubio se doživljaj pripadnosti. Znači, ako se odluči da učestvuje samo u spoljnom svetu i da igra po njegovim pravilima, mora da negira i kosiće se sa nekim unutrapsihičkim pravilima koja važe kad bi svest i njen centar komunicirali sa unutrašnjim svetom. Unutrašnji svet komunicira sa običnom svešću, znači običan čovek ima svest i sad ta svest sa svojim nesvesnim komunicira preko simbola, preko mitologije, preko vere, preko duhovnosti, preko rituala, onda preko sna. San je ostao, san nismo ubili, ali niko ne veruje da san ima značenje, ali ne u sanovnicima, nego ima značenje samo u simboličkoj interpretaciji individualnog pojedinca, zajedno sa kolektivnim svojim vrednostima koje potiču. San je ostao, sve je ostalo, duhovnost, sve mačku rep kači. Znači, jednostavno ne postoji, ne verujemo ni u šta, nemamo odnos sa našim kolektivnim nesvesnim, nemamo odnos ni sa individualnim nesvesnim našim, jednostavno je potpuno zapostavljeno. I šta onda se dešava? Psiha kaže otprilike ovako: ako ćeš da se odrekneš svih tih vrednosti, idi ruku pod ruku sa spoljašnjim svetom, idi sa spoljašnjim tim vrednostima, a evo ti jedan kanap za koji mora se držiš, koji ne možeš, znači samo ćeš da ga nategneš i da učiniš još veću tenziju, a to je neuroza. I zato je neuroza poslednji pokušaj naše psihe, znači celog psihičkog sistema, da se održi komunikacija između nesvesnog i svesti. Znači, ne može da se odrekne te komunikacije, a da ne povuče kabel neuroze i onda neuroza dolazi u svojoj najgoroj formi simptoma, formi patnje, formi proganjanja, jer tako izgleda kada se oglušiš o svoje nesvesno. U plemenu Kvele u Africi, mislim da je to centralna Afrika, ovamo prema zapadu Afrike, postoji pleme Kvele, ne znam koje je verovatno, možda Čad, tako nešto. I jako interesantnu masku imaju u obliku srca, ovako nekako dođe maska i unutra je jedna kao zrno, lik sa kafenim očima i tako. Ja sam posudovao jedno vreme jednu masku Kvele, ali nisam siguran o njenoj autentičnosti, pa je otišla dalje. I one su prefarbane belom bojom. Cela maska s prednje strane je ofarbana belom bojom. Interesantno je, to nisu stare maske, to su maske recimo pravljene 80-ih, 90-ih godina, znači nije... Taj ko je pravio ne zna ni što je pravio, to je verovatno turistički suvenir bio, samo autentičnog oblika kako treba da bude. I afričke maske same po sebi nemaju nikakvu vrednost za vlasnike maske, znači to je obično drvo koje stoji negde u šupi tamo i truli i kad dovoljno istruli ti napraviš novu i to je to. Zašto se koriste? Koriste se za rituale. Kada se koriste u specifičnim situacijama, zašto će im maska kad je bezvredna? Zato što ona, maska sama po sebi nema nikakvu vrednost, ona kada je ofarbana i kada se stavi na glavu onog ko je nosi, pomaže mu da uspostavi kontakt sa svojim precima. I u ovom slučaju maska Kvele se farba u belo, belom zemljom zvani kaolin, to je vrsta gline, i farbanjem u belo ona evocira
i onog koje nosi, koji tog trenutka doživljava potpunu transformaciju, on više nije on je duh svojih predaka koji u plemenu Kvele dolaze iz šume i bukvalno postaju taj plesač, najčešće, koji upada u trans kroz ritual i tako dalje, i nosi poruku svim ostalima, znači nije to samo za njega, on i ostalima nosi poruku i uz pomoć šamana ili mudre osobe to se tumači ili se traži nešto za uzvrat ili da bude prosperitetna plodna godina, ja sad već ne znam koji su njihovi rituali konkretno, ali znači maska je sredstvo preko kojih se oživljavaju duhovi predaka i oni komuniciraju sa plemenom i ljudima koji su u plemenu i onda oni dobiju poruku. Zar vas to ne asocira na odnos koji je potrebno da se uspostavi između nesvesnog i svesti, jer jeste da žive teškim životom, jeste da je to tragično koliko je s naše tačke gledišta težak, izazovan život, prepun izazova, bolesti, ništa romantično nije tu, to je jako stresan i fundamentalno bedan život u smislu ubistava, bolesti, tragedija, malicioznosti, krađa, ubistva, svega tu ima, ali oni nemaju neuroze. Jer oni veruju u ovaj koncept da njihovi preci njima nešto pričaju. Čovjek to sada, savremen čovjek ne može da se organizuje tako, ali može da shvati da nesvesno hoće da mu kaže nešto. I ako dobiješ obsesivnu misao, recimo, uzeću kamen i razbiću sopstvenom detetu koji ima mesec dana glavu, ta obsesivna misao koja fundamentalno u koren razbije svaku majku i dovede do ludila, plakanja, gubljenja kontrole, straha od šizofrenije itd. Ta misao može da se tretira kao poruka nesvesnog, a poruka nesvesnog je uvek zdrava i uopšte nije u toj slici koju ona vidi, nego je u poruci šta to može da znači. Može da bude supresovan, recimo, agresivni nagon kod majke. Može da bude, ne prema detetu, nego uopšte agresivan. Znači, došlo je majčinstvo, majka očekuje da sad postala svetica, anđeo. Ne, nisi anđeo, brate, i dalje si čovek koji je rodio i dalje možda budeš i besna i ljuta kad se neko nešto ne ponaša kako ti želiš i imaš dete i bolji si čovek zbog toga jer si tolerantni. Ali agresivni nagon ne sme da se negira, da ne postoji. Ili može bude da ga majčinski nagon progutao majku, pa kroz suprotnost kaže ti si ubica, znači ti si loša, znači probaj da budeš dobra, ali ako sam ovamo loš, koliko sam daleko dobar, pa duplu distancu. Znači pojačaj anđelsko ponašanje i postani najbolji roditelj. Možda kompeticija sa okolinom, sa svojom majkom, sa babom, sa nekim, nemam pojma, nesvesno zna, nesvesno preko neuroze šalje ovo. Zašto imamo neurozu? Zato što nesvesno hoće da komunicira. Zašto je to tako surovo? Jer smo prodali dušu ovom prednjem delu, ovom spoljašnjem svetu i zato plaćamo debelu cenu ovog poremećaja. Ako vam se dopao ovaj video ili imate vi neko mišljenje, uvid ili mislite da ovo nema smisla, ja bih rado volao da pročitam i vaše mišljenje i stavove u komentarima. Slobodno pišite dole, a ja ću se potruditi da svima odgovorim u sopstvenim kapacitetima. Ako vam se dopao video, lajkujte, molim vas, subscribeujte se i mi se vidimo u nekom drugom videoklipu. Pozdrav! Moje ime je Žarko Petrović, ja sam vlasnik 2 sajta i kabineta Agora, gde rade moje kolege i ja. Ako vam je potrebna online ili uživo psihoterapija, slobodno se obratite, rado će vam izaći u susret i zakazati termin.